On je mlad, duhovit, bučan i politički totalno nekorektan. Upoznajte Branka Jovanovića, jednog od najpopularnijih srpskih tiktokera. Hvala što me zvalo emisiju. Hvala njima što sam pomogao u kojoj emisiji. I hvala Nikoli što je tako seksi, ne? Meni je neprijetno na ovom intervju sad. Ljudi, ako vas budu zvali kao Mondo Portal, kao i uđi kao da snijemo nešto, bit će super. Uopšte mi nije super. Znači, juče nisam postavio TikTok. I zato sam danas malo tužan i nisam nešto raspoložen za ovaj intervju, ali sam se ipak dogovario pa sam došao. Znači. Pošto u svojim klipovima lomiš telefone, lomiš laptopove, lomiš tastature, ne znam ni ja šta sve ne. Koliko ih je već nastradalo i odakle ti ti uređaj za lupanje? Ti rekviziti, uglavnom nađem, pošto moj stric ima otpad, pa uglavnom tamo ima baš dosta stvari. Ili imam tako, pošto kad sam se preselio, imali smo već nameštaj u toj novoj kući. I onda smo sve te stvari iz te stare kuće uzeli i samo smo stavili na jedan sprat. I taj jedan sprat je bukvalno pun samo stvari. Ti onda što možeš da nađeš bilo šta. Možda možeš da nađeš i čoveka. Tamo imaš rekvizite. To nije bilo uopšte dobra fora. Da, tamo imaš sve rekvizite potrebne, pa dobro. Ili svaki put kad nađem tako nešto zanimljivo, ja sad nađem, gde god da nađem nešto, ja kao, ili kod drugara sam, on ima neki pokvaren telefon, rekao, je li ti treba ovo? No što kao, šta će ti to kao, ja ću to da bacim, nemoj da baciš, ja stavim u čep. Ili drugar kad imam pokvaren kompjuter ili tako nešto, rekao, da ja ću da razlupam. Sakupljaš. Praviš, da. Stvari kao pravi cigan. Znači. Sledeće pitanje je upravo to. Znam da su tvoji pojedini skečevi na tu temu šala na račun Roma i uopšte stereotipa koji važe za njih. Zbog čega to radiš? Jesi imao nekih problema zbog svih? Imao sam problema. To je prvi put da sam došao u neki problem na TikToku. Uglavnom, ja mislim da to u stvari nije ni bitno. Što se mene tiče, to nije uopšte bitno ko je koja nacionalnost i tako dalje. Ali, na primjer, ako ti već imaš mogućnost da se šališ na svoj račun tako, zašto ne bi? Ti se šališ na svoj račun? Da. Ili na tuđ? Na svoj. Uvek na svoj? Nekad se šalim i na tuđ račun, ali gledam da to ne bude nešto uvredljivo, da se neko ne osjeća loše. Naprimjer, što se tiče kao šali na moj račun, onda to stvarno nema granice. E, se neko naljutio zbog tih skečeva sa Romima? Da, uglavnom su se ljutili drugi cigani zato što mi ne veruju da sam cigan, pa me tu prijavljuju. Vidim neke Albance, neke Makedonce, znači bukvalno ih ne razumijem šta pričaju. Oni objašnjavaju kao step by step kako da me prijave na TikToku. Pa je li to uopšte nešto uspelo da te blokira? Da, nekoliko puta sam imao ban na jedan dan. I kad se nakupi više takvih banova, onda mogu da mi obrišu profil. I šta, obrišu mi profil i napravim još jedan i kraj. Ja sam cigan. Da li se ti privatno razlikuješ ili ne razlikuješ od Branka Jovanovića na TikToku? Razlikujem se. Kako se razlikuješ? Branko Jovanović na TikToku je razmućena verzija. Znači, ja moram onako malo... Razblažena? Da, razblažena. Znači, moram nekako da smanjim doživlje da bi mogao da snijem za TikTok. Inače bi bilo bi nekako previše. Ali to ću, na primjer, da sačuvam, na primjer, za YouTube kanal. Tako dalje. Znači, ti privatno si još hiperaktivniji, još glasniji, još sve još? Da, što se ne vidi baš danas, ali imam tako dana. Evo ljudi, ako se pitate šta gledam tamo kad gledam, to su moji drugari. Relax Music i Nikola Damović. Znači. Šta je tvoj utisak? Šta najbolje prolazi na TikToku? Šta najbolje prolazi? Pa ja mislim da samo treba da daš sebe, da te ljudi upoznaju. Da ne vide samo neku kao TikTok stranu i da ne vide neku skroz samo tvoju stranu. Znači ja mislim da je to. I šta je još važno, samo da snimaš nešto što bi ti gledao, što se tebi sviđa. Ja mislim da je to ključ. Je li bitno da bi postao TikToker, da li
treba da nemaš blama. Da li ti imaš blama ili nemaš blama? Pa nemam baš blama, ali uvek postoji neka granica kao šta ću da uradim i šta ne. Ali što se tiče toga šta će da se postavi, znači šta će da uđe u video. Ali nije to kao blam zbog mene i tako dalje, nego čisto da me se roditelji ne bi odrekli. I onda ne šta je tvoja granica? Neka golotinja ili tako nešto ne bi došlo u obzir. Što se tiče postavljanja na internet. A ovako inače za nešto privatno nema problema. Ti dolaziš iz Zrenjanine, ali tako? I kako su ljudi u tvom gradu reagovali na tebe kad si počeo da dobijaš pratioce na TikToku, kad su ljudi počeli da te prepoznaju i tako? Pošto je to relativno malo mesto, svi se verovatno i znate. Pa nije baš ni toliko malo. Imamo otprilike oko 70.000 stanovnika, ali uglavnom je kao selo. Znači svi se znaju. Pa nije ništa posebno ovako, nego inače, malo je čudno da se neko bavi tako nekim poslom. Ako možemo da kažemo bavi, pošto sam tek počeo. Pa da li te prepoznaju na ulici, da li ti traže selfie, vrište kad te vide? Iskreno, od kad sam počeo da snimam za srpsko tržište, ja sam ove godine bio kod kuće nedelju dana možda. Kod kuće u Zrenjinu. Aha. Inače sam stalno ovdje, tu sam kod Andreja i Andrije. U Beogradu? Mhm. Dobro. Da. Ali ti se u Beogradu dešavalo da te ljudi prepoznaju na ulici, da ti traže stavno, selfie? Da. To je baš super osjećaj. Ne smarate? Ne. Još nije počelo da te smara? Ne. Još nije toliko često? Ne vjerujem da bi počelo da me smara, zato što vidiš da kad ti neko kaže kao ti si mi ulepšao dan ili tako neke gluposti, onda bude ti drago. Šta ti još kažu? Ništa. Uglavnom neki su možda na fazom kao će da mi lupe šamar kao, ili kao molim te lupi mi šamar i tako dalje. Zašto se uglavnom šamaramo u videima. Ja se nekad zapitaš da li možda širiš pogrešan uticaj na ljude ili to nije tvoja odgovornost? Mislim da je današnji mentalitet ljudi previše kao jao, pazi da nekog ne uvrediš, jao, nemoj ovo, jao, nemoj ono. Ako ti budeš radio to, onda će deca da gledaju i mislit će... Ja kad sam bio mali, ja sam gledao Filthy Franka, ja sam gledao... Ne znam ja šta, ja sam gledao ljude koji se šišaju i uzmu i te dlake stave u tortu i onda ispeku tortu i onda jedu to. I to je kao smiješno zašto povraćaju jedni po drugima. Ja sam potpuno normalan, je li to? Neć. Uglavnom, ja mislim da su svi samo postali previše osjetljivi. A sad to je samo neko moje mišljenje. Ja mislim da što se tiče humora, ako je stvarno humor u pitanju i ako stvarno ne mraziš nekoga, pošto nisi ti rasista ako kažeš, ne znam ja, ako kažeš neku foru za nekog crnca ili šta već. Ako si rasista ako stvarno mraziš crnca. Crna? To jeste rasistički kao... Govor. Rasistička šala. Mm-hmm. Ali to je ipak šala. Šta ćemo onda kao sledeće? Šta je sledeće? Za 10 godina da ne smije niko da kaže ništa. Kao pazi da ne uvrediš ove. A koje godište su ljudi koje tebe gledaju? Pa, uglavnom su... Ima i mlađih, ali... Ali znam da ima i dosta i starijih, ovako, naprijed moje godište ili... Tako, otprilike, možda... 2004. 5. 6. su kao najmlađi, ili šta već. U stvari to nije ni toliko mlado. Da, ja vidim, na primjer, neke devojke 2005. oni izgledaju stariji od Andreja. Znači. Evo ljudi, moja nova devojka, malo više od mene, ali nema veze. Bio sam u Rajićevoj ispod, u podzemnoj garaži i vidim ja neku malu i ja sam mislio sad kao oni kreću prema meni. Ona je bila ta neka devojčica i njen tata, koji je inače neki kao nabildovani lik koji ima bradu, izgleda kao oni iz La Casa de Papel, ako je neko okay. Gledao. Dobro. Ja mislim, oni kriču prema meni zbog te male, a u stvari ovaj dolazi kao ovaj, brate, svaka ti čast, kao vidio sam te na TikToku. Ovo. Ljubi brat. Ne, to kaže Andrija, krlja brat. Krlja te brat, vojitelj, ko najjača. Uglavnom.
uglavnom, ja sam bio u fazonu kao hvala, evo ono, i pobjegao sam. Jako strašan čovjek. Jako strašan čovjek, ali te gotivi, to je baš lepo. Ja gotivi. A kad si počinjao da snimaš, pretpostavljam ono, bila je oprema skromna i tako dalje, je li se nešto menjalo sada? Jesi uložio u opremu, da li se promenio način na koji snimaš klipove, kupio bolji telefon, nabavio ring light, ne znam ni ja. Nije toliko do opreme, nego kao do iskustva ili do toga koliko se trudiš. Pošto ja se trudim samo sledeći video da bude, zato uvek kažem, ovo će biti najjači video ikada. I oni kao to kaže za svaki video. Onda ja kažem, pa da, hoću svaki video da bude kao što jače i jače. Ali uglavnom što se opreme tiče, imao sam pre iPhone 7 koji mi nije radila prednja kamera i morao sam da snimam kao zadnjom kamerom, a bilo je jako teško i onda sam uzimao nekad mamin Android i snimao sam i to je bilo strašno. Ali onda kako se zove sam tako prodavao i kupovao telefone i onda sam nekako došao do ovog iPhone X-a što imam sad trenutno kao desetke i on je skroz razlupan, znači uništen je. Ali planiram sad uskoro da uzmem neki malo bolji telefon pošto mi je pukao preko prednje kamere i sad malo je zamućeno. A što se svetla tiče, to je isto jako bitan faktor, ali ne koristim ring light i tako dalje, nego sam uzeo, drugar mi je poklonio neko studijsko svetlo. A kao vaša prilika samo malo bolje. Znači. Kada nekom kažem da sam TikToker, uglavnom mi je prvo pitanje uvek, jel ima zarade od TikToka? Nema zarade, nema! Sad ću da vam pokažem analitik. Ajde, devojke, samo pospredite malo testo da mogu da stavim laptop. Da li si uspeo da zaradiš nešto od svoje popularnosti na TikToku? Glavno je direktno, ali ovako ima tako ponekad nekih sponzora i te gluposti. Ništa posebno, za sada. Ali indirektno će biti zarade. Reci kome da se jave tvoj menadžer, javite se mom menadžeru. Ne mogu, šalim se, neće. Javite se Nikoli. Ostavit ću vam broj menadžera. Okej. Imam samo još jedno pitanje, s obzirom na to da sam ja malo starija od tebe, možda i mnogo, moja generacija imala taj luksus da čak i neke najveće moguće gluposti koje smo pravili su ostale zaboravljene jer nisu završavale na mrežama. A sada sve što tvoja generacija radi, ostaje na mrežama, makoliko mi se trudili da nešto izbrišemo ili ne. Zanima me, jel razmišljaš uopšte o tome da li ćete možda za 10 godina biti blam nečega možda? Pa ne. Da li osjećaš taj rizik? Ja mislim da ako za 10 godina razmišljaš o sebi kao prije 10 godina i ako ti nije kao jao šta ja radim, kao šta sam radio čoveče, šta je ovo, da nisi na pravom putu. Što onda kao da ne rasteš, kao da ne sazrevaš i tako dalje. Mislim da je to fora. Ovako inače što sve ostaje na internetu i što se ništa ne briše i tako dalje, kao sećanje i tako dalje, mislim da je to super. A šta misliš o TikTok, da li će doći do zabrane? Znaš da se pominje sada zbog svih onih challenge-a koje deca prihvataju, pa su neka deca i nastradala, tako reći smrtno. Ja verujem, bio sam baš u jednoj emisiji, kako se zove, u vezi toga. Ali ja mislim da je to glupost. Mislim i da ne postoji TikTok. Ja sam dete, ja bi video nešto glupo na Instagramu. Ili bi video na Facebooku. Ja sam imao Facebook kad sam bio tih godina otprilike. Ja sam tamo vidio isto svašta. I prije toga sam radio svakakve gluposti na ulici. Meni je bolje, na primjer, da ja sedim za kompjuterom nego to što sam ja radio kad sam bio mlađi. Baš sam ovako bio lud. Hvala ti. Jel nije bio tako neprijatan intervju? Ne, bilo je baš super. Znači. Ako ste propustili neke viralne priče, možete ih uvek pogledati na YouTube kanalu Mondo Portala. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja!